Pitamo, čule, pitamo. Sljedeće pitanje je za Miljanu Kulić. Malo je poduže pitanje, molim vas samo da saslušate. Kaže ovako, Miljana, na ostrvu si bila najsrećnija žena na svetu. Žena koja daje i koja prima ljubav od voljenog muškarca. Sve je to trajalo do subote jer si izašla kod doktora. Kada si se vratila, ništa više nije bilo isto. Počela je svađa sa Zolom, plakala si sama i kroz suze rekla ponovo si mu sve pokvarila i uništila, ali po hiljaditi put si to dopustila. Zašto i zašto? I mi se Miljana pitamo zašto. Zar taj neko nije video koliko si sretna pored Zole? Zar mu tvoja sreća tako malo znači ili ga mržnja prema Zoli zaslepljuje da to ne vidi? Miljana, misli na sebe i na svoju sreću i ne gubi više na vreme. Lepa konstatacija, ja se ne bih složila sa istom. Misliću na sebe, bit ću ovde sama do kraja. Ostalo još dva meseca, nikome više ne interesuje. Ni Zola, ni ovaj, kako su ga nazvali gledalci. Ni Charlie Chaplin, ni Zola. Zoli se neće obraćati apsolutno uopšte do kraja. Isto tako Charlie Chaplin može da radi šta god hoće. Ne interesuje me niko. Od večera se interesujem samo sama sebe. Ostalo još dva meseca da pokažem ko je Miljana kada je sama, da pokažem ljudima da sam normalna kada sam sama, da sam bila srećna, da se vratim na konstataciju i na pitanje. Niko ne bi mogao da pokvari moju sreću. Ne, nisam bila srećna. Dosadilo mi je, nije mi je bilo lepo. Gušio me je taj odnos i gušila sam sama sebe u tom odnosu. I to je moja najveća greška. Verovatno bih ja to napolju uradila, ali kako kažu, kad ne vide milioni, kao da nisam ni uradio. Baš hvala. Bolje što se dogodilo ovde, mislim gore po mene, ali bolje što se dogodilo ovde, nego napolju. Sad bar znam da nemam emocija, da sam čista. Tiše, ljudi! Da sam čista kada je odnos sa Zolom u pitanju i da me više ne interesuje i da sam htjela čisto da probam i vidim da to nije to, a isto tako i pokazala sam da nisam htjela da ga ubijem kao kako vam pričao, da nije žrtva onakva kako vam se predstavlja, kada je plakao ovde, spavao, šta je već radio 3-4 meseca i vadio se na to. Dok je usput spavao i sa Nevenom, imao te intimne odnose i sa Deniz, tako da se kosi jedno sa drugim neko ako je u depresiji, onda ne radi takve stvari po tuš kabinama i po izolacijama. Ili je to samo opravdanje, ili bi za nešto drugo. Ali, no nebitno, neću uopšte njega da komentarišem, ne interesuje me, ja sam prekinula to jer se zaista nisam lepo osjećala. Vi zaista znate da kada je moja majka bila ovde, da je pokušavala žena na sve moguće načine i ovde je bila. I uspe ona po dan, dva. I non stop smo u apartmanu, nikada nije uspela. I u apartmanu sam non stop odlazila gde je i ona bila. Ovde je bila pa nije mogla da me odvoji od njega. Sada sam sama videla da to nije to i jednostavno ne mogu više, Milane. Sada kada bih pričala šta sve mi smeta, pljubala bih po sebi jer bih rekla šta ćeš ti sa takvom osobom, ali sama pomisao na Zolu me asocira na nešto ružno i to je to. Okej. Zola, ćeš ti prokomentariš? Ne. Je li ti rekao? Da. Malo, kaže, nije puno. Okej. Pitanje je sljedeće za Gruju.